Zdravo svima. Danas pravimo kanelone zapečene u rirni sa spanaćem i sirom. Ono što vam treba je otprilike nekih 10-11 kanelona. Treba vam 125 grama spanaća, treba vam 125 grama feta sira, dva jaja, pola kašikice belog luka u prahu ili dva mala čena belog luka koja ćemo da sameljemo ili da jako sitno iseckamo. I treba vam otprilike oko 200 ml neutralne pavlake, kao i nekih 120 grama kačkavalja, brendano kačkavalje. Pored toga, od začina vam treba so, biber i malo bosiljka. Pa možemo početi tako što ćemo spanać da operemo, da stavimo u vrelu vodu na neke 3-4 minute da omekša i nakon toga ćemo još sitno da ga iseckamo. Sada smo stavili ovaj mali bebi spanać u vrelu vodu i ostavit ćemo neke 3-4 minute samo da omekša. Kada smo na 3-4 minuta vrelom vodi ugrejali, odnosno malo omekšali ovaj spanać, odnosno ga potopili u hladnu vodu. Znači, izbacimo vrelu vodu i potopimo ga u hladnu vodu. I sad je potpuno spreman. Možete fino uzeti da ga iseckate. Možete ovako jednom kašikom bušno, znači da ga što bolje odsjedite. Sad je on fino hladan, pa ja mogu ovako da ga uzmem i u ruku da ga odsjedim što bolje i da ga što sitnije iseckate. Sada vam od pribora treba jedna zdela i jedna viljuška. Uzet ćemo feta sir koji ćemo sada sitno viljuškom da usitnimo. Dodajemo spanać. Dodamo jedno jaje. Pošto je feta sir slan, začinit ćemo samo malo, odnosno malo ćemo posoliti. I onda ćemo da ubacimo i ovaj bijeli luk, tako što ćemo da ga dobro izblendamo. Ili ako imate onaj sušeni, možete i njega da upotrijebite. I sve to još jedno dobro izmiješamo. Smesa spremna, da možemo da punimo naše kanelone. Sada ćemo da umutimo pavlaku za kuvanje jedno jaje sa malo začina. I time ćemo zapravo da napravimo posteljicu za ove kanelone, kao i sam priliv preko kanelona. Sada ćemo sve to da umutimo. Možemo odmah da damo malo bibera, malo soli i da to promešamo. Sada ćemo da upolovimo ovu smesu. Ovo ćemo da stavimo dole. Za posteljicu, slobodno ovako prelijte. Neko možda skuva te kanelone u vreloj vodi,
ali je mnogo lakše da se pune i mnogo brže sve to ide, jer oni svakako omekšaju kad se stavi ova posteljica, tako da možete, ne morate ih kuvati, znači možete ih ovako puniti. I uzmete malu ovu bebi kašikicu, koliko imate, i punite ove kanelone. Znači prvo sa jedne strane, pa onda sa druge strane. Kada smo ih poredali, sada ćemo da ih pospremo sa ostatkom pavlake za kuvanje. Moja tepsija je malo veća, on će svakako malo da porastu. Ali ukoliko imate manju, ove vatrostalne su najbolje za kao priprema za lazanje. Tako da ovako nešto možete da upotrebite. I slobodno možete malo da ih uvaljate u ovo. Tu pavlaku, da one budu dobro natopljene. Okrenite ih. Da se oni dobro natopi. Ili ih prosto malo kašikicom pospite. Kako vam odgovara. Ali mislim da je to natopljene su fina. Malo ih ovako napravite prostora. Ostalo je još da pospremo rendanim kačkavaljom. Podrazumeva se da smo rernu već uključili na 200 stepeni. Stavit ćemo ih u vrelu rernu, i peći na pola sata, 200 stepeni, i možete još dodati bosiljak. I to bi bilo to. Spremni su za pečenje.